ovako zarečeno po grupu studenta koja se ne pojavljaju i nećemo, daću im vremena. Da kažem da mi je zadovoljstvo da drugi put već sam na festivalu nauke i da pričamo i o puteji, nešto što je stvari izazov i meni i većini kolega koji se bave ovim poslom. Pa da budem odmah izazov, da bude u početku, da vam postavim jedan zadatak svima. Samo da vidim. Aha, ovdje, tako. Da bude gore, gore, da, sada. Ajde, idemo ne sve. Tako. Šta im je zajedničko? Evo, vidimo, osim što su svi muškog pola, tako mi je jedna žena među njima. Pitanje? Naučnici većina Dobročevčana nije. Imaju nešto što je svi imamo manje više. Da. A nisu se uklapali u klasičan sistem školstva, bili su onako problematični djavci. Pa zajedničko mi je to, neću vam dati odgovor ili drugo. Znači, za Churchilla znamo da je ponavljao razred, tako? Zajedničko im je to u stvari da nisu bili prepoznati kao talenti u sistemu u kom su rasli i u kom su se školovali. Za Einsteina, ne znam da li vam je poznato da je progovorio sa nekim svojim 5, počeo pisati sa 9 godina. Za Darwina da imao izuzetno lošu sliku o sebi i izuzetno nisko samopouzdanje i što je u stvari rezultovalo lošim postignućima u školi, što se pokazalo kao loše. Steve Jobsa ne bi komentarisala, moj lični idol, znamo o njemu dovoljno, a za Edisona posebno postoji priča, vjerojatno ste upoznati s njom, da je imao zaista poteškoći da nije išao u redovnu školu, nije se redovno školovao je ono čudno pismo koje je njegova majka dobila iz škole od učiteljice, već da ne može da prati redovnu nastavu, pošto njegove, da ne kažem reč koja nije lepa, intelektualne mogućnosti ne dozvoljavaju da on prati redovnu školu. Dok mu je čitala pismo, čitala je i kada je došla do one rečenice da kaže da zbog toga što nema dovoljno intelektualnih sposobnosti, ona je tu rečenicu zamenila, pa je rekla zbog toga što je izuzetno inteligentan, ne može da prati redovnu nastavu. Za njegov rad dalje znamo, ali posle nekih 10 godina, kada je naišao to pismo, onda je u stvari video istinu i u stvari ta majčina rečenica je možda bila neki impuls, onaj pravi klik koji ga je naterao da bude to što jeste i da uradi to što jeste. Mada njegova strast za saznavanjima i svega verujem da ga ne bi kočila u svemu. I još nešto je što je zajedničko. Generalno, to je jedna kontinuirana strast i doslednost u radu, koju niko i ništa ne mogu zaustaviti. Pa ja bih s ovim i da krenem ovo predavanje, u stvari opet treba da bude izazov. Neki pa ću ukratko o darovitosti kroz istoriju, da je Platon bio jedan od prvih zagovornika identifikacije darovitih, jer vidjet ćemo kroz priču kasnije da je najvažniji korak u stvari identifikacija. Posle se već to odpakuje i odbija, nego samo identifikacija koja često može da deca da nas prevari, da nas odvede krivim putem. U Kini u 7. veku darovita deca su odgajana na tronima. U Evropi su bili neki pokušaji 1800. dok početak 20. veka jeste u stvari početak nekog prilagođavanja sistema darovitim učenicima. Pošto ove pare ne uspevao još da rade, neću mnogo definicije da koristim, ali ću pokušati da kažem nešto o darovitosti. Darovitost može se reći nadarenost, obdarenost, talent, terminologija nije ujednačena, radi se na tome da se ujednače vrsta pogleda istraživanja. Ali to je najšire rečeno sposobnost pojedinca da ostvari vrhunske rezultate u jednoj ili više oblasti. Šta je jako važno? Sposobnost, to je kategorija koja je nestabilnija ovdje i koja je najmanje izložena promenama, dok na kreativnost i na motivaciju možemo uticati. Oni idu pod uticajem i porodice, škole, okruženja i sl.
To je jedan dinamičan proces. Presek ova 3 skupa jeste u stvari darovitost. Znači, mora biti svih ovih elemenata. Naročito kod motivacije bih istakla i to. Znači, sasvim je lijepo imati onaj osjećaj kad ste motivisani ili slično. Ali nije dovoljno samo neki impuls, nego i konstantnost jedna koja vas drži da se finiš radi u svemu. Znači, doslednost u tim svojim motivima. Kako prepoznati darovitost? Ovdje sam se naročito rukovodila NTC sistemom, profesor Ranko Rajević i Uroš Petrović, pa prosto da kažem nešto o tome. Zašto je inteligencija briga roditelja? Zato što su roditelji prvi ti koji prepoznaju darovitost kod deteta. Prvi će, ja često imam pitanje, što mislite da li moje dete darovito? Nije darovito dete koje nauči lekciju od početka do kraja. Može to, ali nije dovoljno. Darovito se jako rano primeti, čak oko neke druge, treće godine u porodici i na tome treba raditi. Po čemu ćemo vidjeti darovito dete? Puno je pitanja interesovanja i zašto i kako i objašnjenja uz to. Slikovne simbole, ne zna slova, ali simbole prepoznaje. Ovo vidjet ćete možda je zainteresovan za globus ili takva deca prepoznaju oznake na automobilima koje vrste auto. Prosto su simboli u pitanju i to treba negovati. Puni su pitanja, radoznali, dosledni, kad se zaigraju treba ih zaustaviti u tome. I roditelji činjenice da to često prepoznaju, ali često greše. Znači ne treba stati, treba ići korak dalje i te sposobnosti podići na jedan viši nivo, jer roditelji silne ljubavi i privrženosti prave nevjerovatne greške nisu svesni. I na njih bi se malo osvrnula. Prirodni oblici kretanja sam stavila baš zbog toga što se danas jako malo deca kreću. Malo je trčanja, malo je šetanja, malo je okretanja. Deca moraju da potroše energiju koju imaju. Znamo da je danas nekih 70% deca imaju ravna stopala. Posljedica ovog svega je šta? Ne šetaju. Da ne kažem ne šetaju bosi, ne šetaju uopšte, voze se ili voze ih. Znači to je prezaštićeno. Dalje, čitanje i razgovor. Danas oko 80% dece ima problem s govorom. Ovo činim u nekom najširem kontekstu, znači od samog govornog aparata do izgovora reči, konstrukcije rečenice, da ne govorim o bogatstvu rečnika, koji je iz generacije u generaciju zaista sve suženiji i oskudniji. Šta je posljedica toga? Svetom se mnogo govori. Lakše uzeti tablet ili ne znam što, da ne kažem o tome da se čitaju priče. Prošle predavanje sam držala, ako se neko seća o Waldorf školom i slično, pa su tamo isključeni, znači svi elektronski uređaji, tableti, televizori, nego se detetu čita. Zašto? Kroz to čitanje dete razvija i rečnik i usvaja mnogo toga. A prosto ide empatija. Kako će dete znati koje igra igricu sa tabletom, znati koje osjećanje ima njegov saigrač. Dete neće naučiti ni da pobeđuje, ni da gubi. I tu se javljaju problemi relacije socijalne prirode, deca se teško uklapaju. Da ne kažem da se javlja i sebičnost, egocentričnost i svega toga. Treba deci dati izazov. Znači, idemo onom linijom što je lako, nije zanimljivo. Malo ih zabolicati. Ne treba im uklanjati prepreke. Znači, postaviti im prepreke koje procenimo da oni mogu savladati, ali ne može da bude glatko, da ne može da bude bez prepreka. Znači, moraju da postoje kako bi dete uložilo neki napor i fizički i umni da ih savlada. Jer često zapostavljamo, odnosno previše idemo na umno. Dete zna da čita, da piše, a ono fizičko zapostavljamo. To je sve jedan paket, jedan proces. I mora da ide zajedno. Pa tu imamo ono čuvanje, to su neki učitelji ponavljali rečenicu kada se dođe u školu, kaže moje dete, roditelj, zna sva slova i zna da čita. To je lepo, to je u redu. Znali da beže pretvrti. Znači, mora da zna propratne stvari iz toga jer je sve jedan paket. Ja ovo mogu da ostavim, pošto ili ja ne umem ili u školi.
Šta se dešava s darovitim detetom kad se pojavi u jednom klasičnom školskom sistemu? Dešava se to da će se teško snaći. Biće mu zanimljivo možda prvi, drugi razred i on počne da se javlja otpor i nemotivisanost. Dete prosto nema izazove. Nema šta da ga pokrene, da ga izazove, da ga motiviše. Imamo predrasude da se kaže da darovitu decu da su lako uočeni. Naprotiv nisu. Više od 50% slučajeva pokazuje suprotno. Nisu, jer ovakav sistem, takav način rada, jednostavno im ne da mogućnost da se pokažu. Da su motivisani, isto tako nisu, jer opet tako nemaju izazova. Znači, nije im zanimljivo da to rade. Ili čak imamo onaj stav, često dece koji kaže, pa ja to znam, to je lako. Ja to znam, ja to ne moram. Gubi na vremenu. Jako puno. Znači, mi smo ti koji trebamo da ih pokrenemo i da su omiljeni. Nažalost, opet više od 50% govori o tome da nisu omiljeni. Socijalne relacije su otežane, emotivne takođe. Jer tu je u stvari se javlja jedna asinhronost u razvoju pojedinih sposobnosti. Pa tako recimo imamo dete koje je 10 godina hronološke starosti, zrelosti, 12 godina mentalne, a ostane na nivou 7-8 emotivne. I tu se javlja taj disbalans. Kako će se dete koje je 7-8 godina emotivne zrelosti ponašati u okruženju svojih mentalnih vršnjaka? Prosto nema taj iskustva. I zato dolazi do tih teškoća, zato su deca iz te grupe i osetljivija i slično. I sad samo postavljam pitanje, opet ovo je svako gurnemo tu decu u klasičan sistem, teško da će ispoljiti svoje sposobnosti. Teško. Njih ne učimo učenju, tome ćemo vidjeti i kasnije. Znači, većina toga se svodi na reprodukciju, a to je najniži nivo znanja. Zašketam. Ovo je samo ovako jedna karikatura, da kažem, kako su sjajni učeni, kako ga nastavnik vidi. Kako nastavnik očekuje da to uradi. Znači, jedno poslušno dete, ispunjava zadatke od početka do kraja, ni malo sebe u njemu. Bistar učenik, on već ima neku širinu, kako ja želim da se uradi. Ovo je kreativan, vidi se po širinu, što treba podržati. Tipovi darovitih. Ja se ne bi zaista zadržavala kod opisa svakog od njih, ali ću istaći da kategorija uspešnih i samostalnih, oni su oni koji se vide kao odgovorni, kao vredni, koji odgovaraju izazovu, koji su dosledni, koji se javljaju, koji obično i nastavnici i vršnjaci vole. Da ne kažem čak da su u grupi vršnjaka predmet divljenja i obožavanja. Međutim, ove 4 grupe, to su učenici koji su buntovnici, koji su povučeni, koji su emotivno zatvoreni, koji su često iritantni i za nastavnika i za okruženje. I tu isto tako treba dobro zagrebati, pogledati, pratiti, jer tu čuči mnogo toga. Ali u ove 2 grupe učenika koji ostavljaju utisak zaista vrednih i posvećenih, oni se prvi i lako primete. Mnogo je više ove grupe da se manje primete. Na to ukazati. Rešenja uvek ima, koliko možemo od njih da iskoristimo, pa ću ovo i da pročitam. Može da se dete ili da se izdvoji. Znači da se uči u posebnom okruženju, da su to specijalne odeljenja, to već postoji tako kod nas, ili povremeno uzimanje. Šta je dobro? Da je kognitivna i socijalna stimulacija. Znači, dete je u grupi mentalnih vršnjaka i dobro se snalazi. Ali ono kontra je da potpiruje elitizam. Ja ćemo kasnije iz nekog istraživanja koje ću se da pročitam, ima roditelja koji su svesni, znači nakon analize praćenja deteta gde može da ide, svesni su i neće da sklone detetu, baš zbog toga da se ne bi izdvajalo. To je već njihova odluka i to ćemo vidjeti poslije. Imamo ubrzavanje, to se koristi, znači učenje u grupi mentalnih vršnjaka, ubrzano se prelazi isti program, može raniji upis, dvojni upis, i tu imamo 4 preskakanje razreda.
Tu imamo čak decu koji su izuzetno talentovani, koji idu jednostavno paralelno i u muzičku školu, i osnovnu školu. Znači, mogu, prosto imaju toliko energije i toliko talenta da to treba iskoristiti, da je to šteta da negde stoji. Ono što je dobro je adekvatno za izuzetno darovite, jer to je njihovo prirodno okruženje, ali je kontra da ugrožava bezbrižno detinjstvo, što će mnogi roditelji navesti kao argument. A imamo i obogaćivanje sadržaja, to je ono što najviše radimo. To najviše radimo prošireni program, istraživačke stanice, kampovi, sekcije, pa evo je ovaj naš festival nauke isto, nešto slično tome, znači potkrepljujemo decu, dajemo im nove ideje, puštamo ih u stvari da kreiraju. Saglasno je sa idejom inkluzije. Ali kontra, kaže, traže veće angažovanje i domišljena nastavnika. Apsolutno jeste, što znamo svi mi ovdje koji smo u cijeloj grupi da je tražilo dosta toga. Idemo u avanturu kreiranja IOP-a 3. Ovde je većina, da li je potrebno objasniti IOP 3, individualni obrazovni plan koji se piše posebno za svakog učenika. Najčešće ide ovim redom, znači prvo su nastavnici uzbuđeni, žele to da rade, to je veliki izazov, i onda se naiđe na prvu teškoću, a to je u stvari, treba dete testirati, treba poznavati dete. Mnogo je praćenja i treba da postoji timski rad, međutim posle šta je sve to podrazumeva. U Srbiji samo sporadično se rezervuje, ljudi su još uvek oprezni, što je opet posledica nedovoljnog i praćenja i ispitivanja, da ne kažem možda i bolje nastavnika ili slično. Znači, IOP po istraživanju, najviše IOP-a se radi IOP-a 1 i 2, preko 80%. To je IOP 1, znači za decu koji imaju teškoće u napredovanju, gde su izmenjene metode rada ili slično, a IOP 2 kada se menjaju sadržaj. IOP 3 je nešto što se svega 5% koristi i individualizacija IOP prema istraživanjima i traži ili ubrzan, znači jednu od onih metoda koje sam navela malo pre. Ovo su koraci koji treba da se srede u svemu, znači da je dokumentacija kompletna, da su prikupljeni procene nastavnika, pavučnačke nominacije i intervjuisanje. Znači sve to mora da ima jedan sistematično jedno praćenje učenika da bismo imali što jasniju, kompletniju sliku kako bi plan namenjen njemu bio što adekvatniji. Ovo su stvari, će ovdje da pokažem, obrađene rezultati istraživanja škola u Vojvodini. 320 škola, ako se ne varam, je bilo uključeno u testiranje, u eksperiment i praćenje 280 osnovnih i 40 srednjih škola. Pa ovako, gde su najviše skupljene izvori tehnike za prikupljanje informacija? Znači, najviše je bilo posmatranje aktivnosti učenika, što je sasvim što je neophodno. Informacije od roditelja, od samog učenika, što je jako bitno da ne možemo možda izmeriti pojedine sposobnosti, ali možemo motivaciju, ne emotivni deo da vidimo. Ovo je kako se pokazuje. Testiranje je jako kompleksno i zahteva mnogo testova i nemoguće na osnovu jednog testa proceniti i imati trenutnu sliku. Znači mora da bude kontinuirano. Ovo drugo je sve onako propratno, ali znači najviše posmatranje, roditelji, testiranje i samo učenje. Tako je stanje kod nas. Ovo istraživanje u prošle godine, čini mi se, urađeno, analizirano, tako da je relativno sveže. Ko su bili predlagači za izradu IOP 3? Najviše nastavnici predmetne nastave, u dobroj meri. Pa starešina, pa stručni saradnici, roditelji i ostalo. Ovo je lepo, ali moje mišljenje lično je da treba krenuti mnogo ranije. Nastavnici predmetne nastave su sa nekih 12 godina uzrasta kalendarskog. A mi smo ustanovili kad je najjači razvoj mozga deteta od 3. do 6. godine, što treba mnogo ranije krenuti. Dalje, mislim da je neopravdano zapostavljena funkcija vaspitača, koji isto tako deluje i na one socijalne momente, i emotivne momente, i kognitivne, i sve je isto dobar deo sa detetom. I učitelja,
a nastavnici predmetne nastave već imaju neku nadogradnju u svemu tome. Znači, mnogo ranije krenuti. Ovo jeste neka trenutna slika, ali bi bilo jako dobro, poželjno, što više učitelja i vaspitača uključeno u sve ovo. Kako se daje podrška kod nas? Znači, IOPA, rekli smo koji je procenat, najviše kroz dodatnu nastavu, sekcije, samostalni istraživački rad i mentorski. Nešto malo naprednih učbenika i drugo. Nešto malo kampova, istraživačkih stanica, ali sve to traži neku posebnu i proceduru i, znači, mnogo toga zahteva da bi se do toga došlo. Znači, najviše je kroz dodatnu nastavu. Pitanje je da li dete stvarno da li je detetu koje je darovito, da li dodatna nastava zadovoljava sve njegove potrebe, da li može da izvuče iz njega stvari ono što treba. Za šta? Ovde nisu navedeni posebni predmeti, nego samo, znači, najviše jedan predmet. A ono što je grupa predmeta je samo 10%. Obično bude oblast srodnih predmeta i slično, ovo su pokazatelji kako je kod nas stanje. Znači, grupa predmeta samo 10%, a većina je 69%. Da ne kažem za celokupan sadržaj samo 3%. STEM područje, ovo je nemoguće ne spomenuti, naročito danas što se mnogo o tome priča i što sve više mesta treba da nađe u radnoj edukaciji. Akronim za nauku, tehniku, inženjerstvo i matematiku. I ovaj naš današnji festival je u stvari jedan pravi pokazatelj koliko je STEM područje već dobar korak napravilo i u ovome što smo danas uradili. Šta o tome reći? Naše škole, kod nas u školama se neguje verbalno slušno sekvencijalni stil. Šta to znači? Uči se korak po korak, mnogo ponavljanja, mnogo drila. Škola je tako koncipirana da takav stil učenja prolazi. Ne samo kod nas, i većina u Evropi škola, nešto bi izuzela Severnu Evropu, Azija ne. Oni imaju skoro drugi sistem učenja i zato imaju drugi rezultate. Znači, takav sistem. Za razliku od toga imamo vidno-prostorno kognitivni, gde u stvari koji traži dobru sposobnost vizualizacije, transformacije, 2D, 3D, nameštanje montiranje nekih slika u glavi i digitalno vreme, pravo vreme za ovakav stil učenja. Makoliko sam u prvom delu govorila o računarima, o tehnici u minusu, sada ističem onaj plus, jer o upotrebi računara uopšte možemo se više aspekata govoriti. Šta je u stvari tipično za ovaj vidno-prostorni kognitivni stil? Jedna globalna slika, malo detalja, intuitivno se dolazi do rešenja, česti su aha doživljaji, znači jedno neobično spajanje momenta, informacija koje se imaju. Tu ima, postoji jedan Tesman intervju iz 39, ako se ne varam, kada on kao dete priča o tome kako je imao slike u glavi nekih svojih budućih patenata i slično, koje su njega čak i plašile dok je bio dete, ali se navikao da raste uz njih i do te mere je razvio slike u glavi, da je umeo da ih popravlja, da ih konstruiše, da ih rekonstruiše, do te mere kada bi ih zaista izveo, on bi imao gotov proizvod. On bi imao gotov proizvod. To je sad samo paralela na ovu temu, ali prosto treba gajiti više takav stil učenja u školama. Znači, bez reprodukcije, sa što više povezivanja, što više zaključivanja. Takve đake možemo prepoznati, recimo, često dok sede do gluta i oni su nekim svojim slikama. Znači, ne treba ih pošto potom vraćati, naravno, podržati i ostalo, a da ne idemo samo na reprodukciju. I sad bi ovde rekla isto opet škola, vraćam se na školu, gde grešimo. Uzimam primjer matematiku, ja se izvinjam kolegama, ali kada je zadatak matematike, kada dete intuitivno dođe do rešenja, uradi ga, a nije uradio svaki korak onako kako je zamišljeno. To treba podržati. To treba svakako podržati.
Ja zaista ne znam, ne bi u to da, ali podržam. Ili još gora varijanta, kada nije urađeno onako kako neko zamislio. Da li je to neko autor udžbenika, radne sveske, nebitno. Znači, podržati svaku, mi time u stvari kočimo decu koji razmišljaju. Treba im širina i dati im što više mogućnosti da istražuju, da prave oglede, da ispituju, da istražuju. Jako je važno. Ovo su zanimanja koje nas čekaju. I pitanje je, i postavljam ga i sebi i svima ostalima, da li ovakvim načinom rade u školama, znači usvajanjem, reprodukcijom, mnogo vežbanja, mnogo ponavljanja, drilo o kome sam malo pregovorila, da li ćemo mi uspeti obrazovati decu koja će se naći u zanimanjima koja će biti potrebna za 20-30 godina. Učenje naučeno napamet može da traje 10 dana, ne više. Treba da ih učimo da razmišljaju. To je ono što treba, što će moći. Mogu oni da nauče sadržaje iz matematike, ali moraju da nauče da misle i da koriste to znanje. Oni su puni informacija. Koristiti to znanje. Jer pretpostavljamo koja će biti buduća zanimanja. Sada se nauči da radi robotika, molekularna biologija, tako ide. Znači, treba i kreativnost, i inovativnost, i sistem razmišljanja razvijati u tom pravcu. Ovo su samo zaključci šta možemo da uradimo, šta treba da uradimo, da se mnogo više treba uraditi na ovom području, istraživati, pa i probati, što i deci sugerišemo, probaj, pokušaj, vežbaj, uči na greška. Tako ćeš najbolje da učiti. Da se terminologija ujednači, da je bolja vertikalno povezana, znači porodica, predškolstvo, osnovna škola, da se tu veća saradnja ostvari i edukacija i savjetovanje ne samo i roditelja, i učitelja, i nastavnika, ali akcenat na roditeljima tu sve kreće. Pa onda učitelji. To je temelj za dalje. Kontinuirana saradnja se svakako podrazumeva među stručnim saradnicima. Ovo je nešto što sam posebila za kraj, ništa lepše nego kad vidite dete ili učenika koji radi, koji se zanese u zadatak, kome ne znači to što je zvonil, kad vidite da vredi u to dete ulagati i kad izađemo iz učionice kažemo ovu rečenicu. Ja vam se zahvaljujem.